Zdravo! Ja sam Marija i želim sa vama da podelim svoja iskustva o saradnji i obuci prodaje kod Bojana Božovića. Za Bojana sam prvi put čula i srela ga na promociji Osnaženih, projektu Osnažene, kada je on bio jedan od predavača i shvatila koliko o prodaji ne znam gotovo ništa. Ubrzo sam Bojana kontaktirala i naša saradnja do danas je bila veoma uspešna. Bojan me je naučio koji su to elementi prodaje, kako doći do kupca, koja je to ciljna grupa, kojim tehnikama, metodama i svim drugim elementima prodaje treba jedan uspešan prodavac da se služi i da ih zna. Bojan je jedan veoma stručan, dosledan, saradljiv i pre svega profesionalan mlad čovek i vrhunski predavač. On je predavač koga učenici, a tada sam bila ja i sad sam njegov učenik, aktivno slušaju. On je meni uspešno preneo i prodao svoje znanja, a ja uspešno sada prodajem svoje proizvode. Prodaja je laka ako je naučite od onih koji to znaju. Zato vam iskreno preporučujem Bojana kao vrsnog predavača i mentora o prodaji. Unapredite se. Svako dobro od srca vam želim.